Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa našom emisijom. Broj telefona na koji se možete javiti je 011-415-9800. Moj sagovornik u nastavku emisije, gospodin Milan Stamatović, predsjednik opštine Čajetina, jedan od osnivača Saveza za Srbiju. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. Kako ste, gospodin Stamatović? Evo, hvala na pitanju, dobro. Dobro. Jeste spremate za novu godinu? Spremamo se intenzivno, pripreme teku, predviđenom dinamikom, tako da se nadamo da će biti posjećen Zlatibor, svi kapaciteti su popunjeni i prodati. Mi smo se potrudili kao lokalna samouprava da napravimo bogat program. Gostovaće Dragana Mirković, Neverne bebe, Dino Merlin, tako da... Lepo. Eto da će biti za sve ukuse po nešto. Na kvalitetnom mestu, kvalitetni izvođači, tako da greške nema. Pa nadam se da će tako i biti i da će nas vreme poslužiti. Dakle, hoćemo da sumiramo negde 2018. godinu iz ugla osnivača Saveza za Srbiju i iz ugla predsjednika opštine Čajetina. Koliko tu ima podudarnosti, a koliko mimoilaženja? Pa i nema baš neke podudarnosti, potpuno su različite ideje, poslovi. Ovo što radimo na lokalnoj samoupravi jeste nešto vezano za lokalno stanovništvo i za ona obećanja koja smo mi u predizbornim kampanjama ili samim dolaskom na vlast 2001. godine obećao, i tako da smo, eto, ja mislim 99% obećanja ispunili, čak nešto što nije planirano, mi smo to na lokalu uspeli da sprovedemo. Što se tiče Saveza, Savez je skoro osnovan uz velike poteškoće i osporavanja od strane aktuelne vlasti, tako da je po prvi put jedna pozitivna stvar se desila u, kažemo, ovoj novijoj, skorijoj političkoj istoriji Srbije. Su političke partije i ti lideri shvatili da samo udruženi mogu da naprave nešto ozbiljno i da mogu da nam isposluju neke promjene, a da ponovim to još jednom, Savez se prvenstveno sastao zbog toga da se izbori za fer i demokratske izbore, slobodu medija i sve ono što do sada nije moglo da se ostvari na nekim prethodnim izborima. Nadam se da će sada, eto, kroz Savez opozicija uspeti to da artikuliše i da se izbori za fer i tu demokratsku izbornu utakmicu. Da, bit će to teška borba, čini se ovako, ako sada iz ovog ugla razmišljate o rezultatima borbe. Pa, šta kažete? I ovi događaji u prethodnom periodu od samog osnivanja Saveza i do danas, pa imali smo nekoliko izbora na lokalnom nivou, videlo se da je to veoma teško, da je to sve i opet cenzurisano i negde zloupotrebljeno i da se koriste ti državni resursi za što bolji rezultat, tako da pod ovim uslovima ja sigurno tvrdim da ne može ništa ozbiljnije da se napravi, jer ako narod bude zastrašen, ako bude ucenjen, ako bude kupovan, ako se bude vršio pritisak, ako se ne bude mogla izvršiti kontrola i brojanja i izbornog procesa, mislim da je tu aktualna vlast to najbolje zloupotrebila u odnosu na ove neke prethodne izbore koji su se dešavali u Srbiji, tako da su to doveli do savršenstva. I u ovakvoj utakmici i u ovakvom ambijentu mislim da nema niko mogućnosti da bilo šta ozbiljnije napravi ili da zabeleži neki ozbiljni rezultat. Naravno da Savez samog osnivanja sigurno može da napravi u nekoj fair i regularnoj demokratskoj utakmici, mislim da može da napravi možda i preko 30% procenata, što bi sigurno popravilo te demokratsku sliku u Srbiji, što bi opet bilo malo drugačije i vlast bi se tada odgovornije ponašala i više obraćala pažnju na građane, a manje na te neke svoje lične političke ciljeve. Protesti se organizuju, evo, tri proteste do sada bilo, četvrti će biti u subotu. Sada čujemo od vas, koliko vas je bilo zapravo na protestu? Pa dobro. Od prilike, ne možete znati tačno. Ja sam učesnik još od 81. godine na tim nekim protestima, od
tadašnjih demonstracija u Prištini, kada sam kao mlad vojnik bio dole, kada su tada Šiptari pokrenuli te proteste, pa do 9. marta 1991. pa studentskih protesta, pa ovamo do 5. oktobra. Tako da, eto, mogu to... Večiti demonstrant. Pa stalno smo u nekim... Srbija je stalno bila u nekim problemima i stalno smo se borili za neku pravdu i demokratiju, jer svaka vlast koja je dolazila u početku ili u toj kampanji, obećavali su da će biti drugačija od one prethodne. Ali vidjeli smo da nama je sve lošije i lošije, sve manje je demokratije, sve manje je prava, sve manji su lični dohoci, standard pada, tako da možda imate neke iskorake i te pikove u toj krivulji do nekih 2, 3 ili 5 godina maksimalno i opet idete dole, dotaknete dno, pa opet neka, znači, dole ravna linija po dnu, pa kasnije opet se borimo da izađemo negde na površinu. I eto, to je, kažem, nažalost, Srbija, nikako da napravimo tu jednu pozitivnu sinergiju i da napravimo taj nacionalni interes i da se oko toga složimo i da krenemo da radimo. Uvek je Srbija bila negde u tim nadgornjavanjima i protestima i ovde mogu da procenim sigurno da, ako računate one građane koji su samo na ulici ovamo gde je vidno, imate i onim sporednim ulicama ili negde koji su ispod terasa ili negde u tim restoranima gde posmatraju, ali to je sigurno negde između 25.000 i 30.000 ljudi. I ono što je veoma zanimljivo, da se iz vikenda u vikend i broj građana uvećava. To nije do sada bilo, jer opadalo je interesovanje, vidjeli smo u ovoj novijoj istoriji, da manje građana bude uvek kako prolazi vreme, sve manje bude. A mislim da će, kako se sada situacija odvija, da će svakog vikenda biti sve više građana i da će polako krenuti i shvatiti unutrašnjost. Kada krene unutrašnjost na ovaj broj građana koji protestuje u Beogradu, mislim da je to već ozbiljna cifra i ozbiljna brojka, i ja da sam na vlasti ozbiljno bi se zamislio i nešto bi učinio, ili bi popustio ili bi razgovarao sa tim ljudima ili bi raspisao izbore. Mislim da najgora varijanta da se ponovo nama Srbima ponove ti neki nasilni protesti ili, ne daj Bože, nešto ozbiljnije, složenije, ali sada kakve poruke šalje aktuelna vlast, onako još sa zapaljivijem tonom ili agresivnijim tonom, umjesto da se šalju poruke pomirenja, verovatno kako oni šalju te agresivne poruke, tako i narod sa druge strane. Samo se da kažem, vam je pomogao onom izjavom i 5 miliona da vas se skupi. Pa očigledno. I eto, motivisao narod da izađe i da pokaže da vas im nema još uvek 5 miliona, ali sve više i više. Pa ozbiljna brojka, gledajući one prethodne proteste koje sam ja spomenuo, moramo da podsjetimo i aktuelnu vlast i naše građane, 100.000 građana je ozbiljna brojka, ozbiljan je to broj ljudi za proteste, i mislim da to treba da bude sigurno nauk za sve nas, da ne bi dozvolili još jednom da se desi nešto loše i ružno srpskom narodu, a sigurno nas čekaju krupni događaj i krupne odluke po pitanju Kosova i ostalih unutrašnjih pitanja. Sada priča o tome koliko je ljudi bilo na protestu, evo i naslovne strane. Da li je broj ljudi na protestu važan? Da li prebrojavanje demonstranata znači da je režim u panici? Nekako to je u prvom planu, a u drugom planu je uzrok samih protesta, uslovi, šta zapravo tražite i tako dalje. Ja mislim da treba da bude malo drugačije. Pa naravno. Pa neodgovorna je odluka predsjednika države da kaže i da takav odgovor pošalje na protest koji je zakazan protiv krvavih košulja. I ako odgovor bude i da se 5 miliona skupi, ja neću da ispoštujem vaše zahtjeve. Zahtjev je bio da se prestane sa, eto kažem, tim nasilnim ponašanjem pojedinaca, ma ko da su, sa bilo koje strane, da li iz opozicije, da li iz vladajuće stranke, da li su neki huligani, kriminalci, a to nije dobro
ni za koga, ni za opoziciju nije dobro, pogotovo za vlast. I mislim da predsjednik države tu treba da šalje pomirljivu poruku i da sedne sa opozicijom da razgovara oko ovih zahteva koji su izrečeni, a ništa nije traženo drugo do, kažem, da se nađu krivci za prebijanje i pokušaj ubistva Borka Stefanovića ili sad evo imate... Jesu pušteni oni? Pa ja sam negde pročitao u štampi da su pušteni na slobodu. Šta sad možete očekivati da opet neko drugi bude prebijen ako nisu oni pretrpeli sankcije? Mislim da to nije dobra poruka, znači i drugi će uzeti pravdu u svoje ruke. Ako nisam zadovoljan sa vašim izgledom ili da ne govorim o ponašanju ili načinu kako govorite, znači to svako može da uzme ili da da sebi za pravo da nekome razbije glavu. To nije nikako dobro i mislim da stvarno treba da se aktuelna vlast ozbiljno pozabavi ovim temama. Jer kako vreme prolazi, sigurno to njima ne ide u prilog, a nama opoziciji ide u prilog i mislim da će se sve veći broj nezadovoljnih građana priključivati ovim protestima. Vi ako imate sada 10.000 ljudi, evo da kažemo da nema 25 ili 30.000, i ako imate 10.000 ljudi sad pred Novu godinu, znači kada ljudi svode bilanse i pred kraj godine i zimski period je, mislim da je to ozbiljna brojka i ozbiljna cifra i pogotovo to se dešava u Beogradu. To su mahom Beograđani koji izlaze, a do sada se dešavalo uvek da je unutrašnjost nekako pokretala Beograd, a ovde je sad obrnut slučaj da će Beograđani izgleda da pokrenu Srbiju. Jesu li planirani protesti u drugim većim gradovima, jel? Pa sigurno da će biti, kao što i u Francuskoj, to je neka inercija. Ljudi manje razmišljaju, više gledaju kako novi mediji koji su ih bombardovali raznoraznim sadržajima, tako ne mogu da pobegnu ni sad naši mediji od ovog primjera u Francuskoj i u Evropi šta se dešava i verovatno će se to preneti sada i u Srbiji gdje bude malo nezadovoljstva bilo kojim povodom, evo ovom nesrećom koja se desila dole na pružnom prelazu, a toga imate koliko hoćete danas u Srbiji i tamo opet neodgovorna izjava. Gledamo tamo Zoranu Mihajlović koja izađe i kaže nije kriva železnica. Pa kako možete da kažete to pre zvanične istrage? Naravno da je železnica kriva zato što nema obezbeđene pružne prelaze. Znači sama ta činjenica govori o tome ako Srbija danas nema novca da obezbedi pružne prelaze gde ljudi ginu, a ima novca za fontane, za rasvetu u Beogradu, za ne znam još kakve sadržaje, za Beograd na vodi, za te sadržaje ljudi u Srbiji ginu. Znači to je na železnici, neuređena železnica, neuređena infrastruktura i vi imate taj jedan onako odnos sadašnje aktuelne vlasti pojedinih ministara kako se šta desi u Srbiji, oni automatski izađu i kažu nismo mi krivi, krivi su neki drugi. Za ono što je nešto što oni rade, to je super, to je najbolje, to je prvi put u svetu se dešava da se asfaltiraju putevi, da se probijaju tuneli, da se izvode neki radovi, da se grade zgrade u Beogradu. Znači, to je prvi put, to je avangarda, to je nešto što, eto, njima naravno jeste prvi put. Prvi put u istoriji. Pa u njihovoj jeste. Ali u istoriji Srbije i ovih gradova i naroda nije. Ne možete kažete da prvi put neko gradi građevinski objekat ili zgradu. Pa imate Beograđanku, ovde je građena pre 50 godina ili već ne znam koliko, znači i tada se gradilo sa oskudnijom tehnikom, tehnologijom i tada su rađeni putevi, tuneli, ali vidite njima se obruši brdo, oni kaže nisu mi krivi. A šta ima veze? To je najteža deonica. Je li za to kriva bivša vlast? Pa izgleda da je bivša vlast kriva za sve ono što se dešava i automatski vi kažete, izađete bez ikakve osnove i optužujete što nije dobro. Nije dobro da vi sperete krivicu sa sebe i da odmah kažete, izađete i kažete kriv je neko drugi. Pa ne možete tako da vodite državu, ne možete tako da se ponašate, mora potpuno drugačiji odnos prema građanima, prema državi, prema institucijama i kažem sve će to da proizvede neki efekat bumeranga. Znači vi ste blokirali medije i prikazujete samo ono što se vama sviđa.
ali dese se neke stvari u okruženju, pa vidite, aha, građani kaže ako im nudite reality, ako nudite parove, da oni će to tako kopirati. Ali ako se desi ova situacija u Francuskoj, žuti prsluci, onda to postaje popularno, pa ovdje kaže krvave košulje, pa će sutra biti, ne znam, pružni prelazi, pa ne znam, malinari, mnogo ima nezadovoljnih ljudi danas u Srbiji koji mogu da naprave ovakav problem. Ali imamo često te neke zakasnele reakcije. Dogodi se ova nesreća koja se dogodila, pa onda nakon toga se organizuju protesti. Prebijen Borko Stefanović, pa nakon toga se organizuju protesti. Da li je možda moguće da će se isto desiti i sa Kosovom? Pa kada već bude gotovo, onda ćemo da protestujemo i nešto menjamo, ili možemo tu da predupredimo situaciju? Pa može sigurno da se predupredi situacija. Ja sam više puta i navrata govorio o tome da je najbolje za nas sada taj zamrznuti konflikt, da stanemo malo zbog ovih globalnih dešavanja. Vidite šta se dešava i u Nemačkoj, i Austriji, i u, ne znam, Švedskoj, i u ovim zemljama sa visokim stepenom demokratije gdje imate te priliv migranata. Znači, nešto se dešava, nešto se menja i u politici ovih velikih sila, Kina, Amerika, Engleska, ne znam, Rusija. Ajde sačekamo, zašto mi toliko žurimo, zašto sad hoćemo da donesemo neku odluku koja sigurno u budućnosti može da bude izvor ponovnih sukoba, znači na Kosovu i u Srbiji. Što nama sigurno neće biti, ne ide u prilog ako vi kažete da ćemo mi to rešiti pitanje Kosova razgraničenjem. Ima mnogo nezadovoljnih ljudi koji to neće da prihvate i to je potencijalni onako izvor sukoba koji u istoriji uvek može da se ponavlja i izvor nestabilnosti. Možda ovo sad kako oni nama prikazuju, možda će Šiptari da budu zadovoljni sa tim, ali neće Srbi. I sigurno ako se formira, evo, aktualna vlast je govorila da ulazi u ove institucije, nepriznate ove države Kosovo, da ulaze u institucije da bi sprečili formiranje vojske. Pa evo šta se desilo, oni su već formirali, a naši Srbi sede u toj vladi dole i šta sad znači što su oni izašli, povukli se iz tih njihovih institucija, a vojska ostade. Znači, to je opet neki izvor nestabilnosti i sukoba. Tako da nije bila dobra procena. Možemo mi da pričamo sad da, evo, kažem, aktuelna vlast govori o tome da su se, ne znam, potpisan briselski sporazum u vreme, ne znam, prethodne vlasti Borisa Tadića, što nije tačno, priznali su Kosovo u vreme vlasti Vojislava Koštunice, ali tad oni nisu mogli da se izbore. Pa evo, oni sad kažu, formirana je vojska dole u njihovo vreme, kako, je li to deo odgovornosti, je li to teret odgovornosti, ali oni to odbacuju, negiraju. Ali Dači je pomenuo Jeremića na sednici Saveta bezbednosti i to je, kako to komentarišete? Pa, verovatno, Jeremić je krivac sad. Ali ajde vidimo, znači ako je Jeremić krivac za briselski sporazum, znači ajde vidimo, znači ko je krivac za formiranje sad vojske, za gašenje srpskih institucija. Pa nije im Jeremić kriv za to. Ali ste krivi što organizujete proteste u vreme, tačnije prisustvujete i podržavate proteste u vreme kada se na Kosovu formira vojska. Tako oni kažu, mislim. Pa dobro, oni pričaju svašta, nije... Nije sporno, pa zašto opozicija... Je li to loš trenutak? Pa njihov, oni su najveći krivci zato što proizvode takve događaje. A nije mogao neko sad, nije opozicija mogla da tempira ili nije sama namestila da neko razbije glavu Borku Stefanoviću. I da se izađe ovam i kaže dajte, evo, ozbiljna je to priča, ozbiljan je problem, daj da malo drugačije razgovaramo o tome, a ne da se kaže, a znate, u vaše vreme je ubijen ovaj ili onaj, pa dajte, niko to ne opravdava. Nije opravdanje sada ako neko nekoga ubije da kaže, pa znate, tamo još neko je nekoga ubio, pa ja mogu da ubijam redom. Znači, to nije dobra poruka, još s pozicije vlasti vi to šaljate. Znači, to nije dobro za srpski narod i mislim da ne treba takve poruke slati. Ako kažemo da je, ne znam, najpreče pitanje Kosova, a ja slažem.
da jeste, ajde zamrznemo taj konflikt i nije vreme sad, dajte da nađemo taj minimum nacionalnog interesa i da jednom sve institucije sednu u Srbiji i da se dogovore kako da se reši pitanje Kosova. Da ne ulazimo sada u neuređenoj potpuno državi i tamo imamo milion problema spolja i ti spoljni uticaje, a mi ćemo sada u Srbiji da svađamo bukvalno u skladu sa onom narodnom poslovicom selo gori, a baba se češlja. Da čujemo gledalce, dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih da pozdravim gospodina Stamatovića. Dobro. Ja sam inače iz Kragujevca, trenutno sam na Zlatiboru. Dobro. I sve naj i za Zlatibor i za Čajetinu. Lepo. Meni je žao što aktuelna vlast ne prepoznaje napore ovih ljudi ovde da pomognu izgradnji ovog turističkog centra, bez obzira da li je neko član neke stranke ili je član stranke. Očito da ovaj narod je u gospodinu prepoznao jednog čoveka koji radi za narod, a ne za stranku. Zato i mislim da nije član nijedne stranke, ako se ne varam, jel? I, gospodine Stamatoviću, samo tako nastavite. Nadam se da i ovi neće dugo da teraju ovako kako teraju. Dobro, hvala što ste se javili. A za njega imam jedno direktno pitanje. Kažite. Pa pre 10 dana sam ga zamolio preko Facebooka da popijem kafu sa gore, ali nemam odgovora. A dobro, hvala što ste se javili. Evo sad ćete dobiti odgovor za kafu. Hvala na ovim lepim rečima. Tačno je da radimo u interesu naših građana. Sigurno sve ono što se dešava na Zlatiboru jeste u skladu sa našom planskom dokumentacijom, sa strategijama razvoja. Tako da, eto, to ide nekim dobrim smerom. Nadam se da će neko shvatiti i da će promeniti svoje mišljenje i da se neće rukovoditi sa pozicije predsjednika ili premijera ili tih državnih funkcionera stranačkim interesima, a ne interesima građana. Jer ovo što se dešava kod nas na Zlatiboru i u Čajetini, to je interes tih građana. Naravno da je predsjednik Vučić predsjednik i tim građanima. Nije samo onima koji su glasali za Srpsku naprednu stranku. Tako da se nadam da će se promeniti taj način razmišljanja. Što se tiče političke partije, tako je, ja nisam član jedne partije, sada formiramo, u postupku formiranja smo svoje partije koja će se zvati Zdrava Srbija i bavit će se prvo tim regionalnim i lokalnim temama, pa kasnije kako bude jačala partija mi ćemo se baviti i ovim republičkim nivom. Što se tiče ovog poziva na kafu, verovatno nisam pročitao. Jel vi vodite vašu Facebook stranicu? Vodim, ali nisam imao vremena da pogledam i eto kažem, ja ću biti tu na Zlatiboru, pa da se čujemo i vidimo ovih dana, neće biti nikakav problem. A pričate s građanima tamo kada dođu i sa turistima, šta vam kažu? Pa naravno, pa ja živim gore, ja sam stalno sa građanima, znači naša opština nije zaključana, ne najavljuju se građani, znači ako imamo vremena, mi svakodnevno primamo naše građane i brojne turiste koji dolaze, ja živim na Zlatiboru, mene svaki dan mogu tu da vide, tako da sam uvek negde sa narodom i sa običnim građanima, tako da nema razloga da se krijem, nemam telohranitelje, nemam nikakvo obezbeđenje, u opštinskoj upravi nema obezbeđenja, mogu da uđu ljudi kad hoće i da pitaju, ako ne mene, da pitaju moje saradnike i da sigurno dobiju adekvatan odgovor. Naravno da ima ljudi koji kritikuju, ima ljudi koji hvale, ali sigurno da je više onih koji podržavaju ovo i koji hvale, naravno, i da poštujemo i uvažavamo i one ljude koji kritikuju i koji daju konstruktivne, dobronamerne kritike, tako da nikada to ne shvatimo zlonamerno, nego uvek dobra kritika može da donese i pozitivno rešenje.
uvek se nekako opština Čajetina uzima kao primer kako se domaćinski odnosi prema ljudima koji žive u nekoj opštini i pretpostavljam da vam je to možda i najveći kompliment koji možete da dobijete od bilo koga. Pa naravno, ja kažem ovo što se dešava negde na republičkom nivou, to je marketing. Oni predstavljaju moj život. Znači, ja vidim, oni pričaju o tome, a ja to živim. I dole tako radimo, tako da nema potrebe da se bavim nekim marketingom ili da nešto karikiramo kad stvarno tako živimo. Sad vidim aktuelnu vlast ili ministre počinju da pričaju nešto, idu nešto dole sade, otvaraju nešto, pomažu nešto, navodno izvode ili se bave ekologijom. Ja se kažem svakodnevno tu sa tim ljudima i to je naš svakodnevni život, to je posao. Ja svako jutro kad krenem, kad me pitaju ljudi gde idete, ja kažem idem na posao. Ja to doživljavam kao svakodnevni posao, a ne kao funkciju. I to je tako. Ako vi to promenite, jer nas su građani birali da radimo za njih, ja radim za njih. Znači, a ne rade oni za nas. A ovdje je obrnuto sada u novijoj ovoj srpskoj politici i kod ovih novih političara, modernih, gradskih, kako ih ja zovem, online, više ne razgovaraju sa ljudima, sve se to odvija mailovima. Naravno da vi možete i treba da elektronskom poštom i da komunicirate i da jeste to neki civilizacijski napredak, ali vi ne možete u nekom selu gde nema interneta da pričate, kaže pošaljite mi mailom. Znači, morate da čoveka pogledate u oči, morate razgovarate sa njim ili kad je konkretan problem, ne možete vi konkretan problem da rešavate mailovima. Morate to u neposrednom kontaktu, da čovjek osjeti, da vidi, da vas prepozna, da je to iskreno, a ne da sigurno to zloupotrebljavate ili da tražite za to neku protiv uslugu kad je to naš posao. Da, to kada kažete da treba pogledati ljude u oči, često imamo te slike, naročito u predizbornim kampanjama, pa političari idu među narod, ljube bake, deke, obećavaju im i tako dalje. To stvarno može da bude ovako veoma dirljiva slika za nas koji to gledamo putem televizije. Međutim, postoji oni koji isto tako gledaju te ljude u oči i lažu ih i nemaju problem sa tim. Pa oni dođu samo u predizbornoj kampanji i više se ne pojave. Nema ih više, obećavaju im sve i svašta, pričaju da će biti ovo ili ono. I više se ne pojave. I to je zloupotreba politike u lične ili stranačke svrhe. Ja opet se vraćam na ovaj naš lokalni nivo i ono što mi radimo. Pa evo, ja vidim te predsjednike, novokomponovane, nesretne predsjednike opština po Srbiji. Vidjeli ste da otvaraju semafore, otvaraju zebre, pešačke prelaze, ne znam, septičke jame, ne znam šta sve ne otvaraju, ograde na groblju, staze na groblju, mislim da je to neverovatno. Ja sad preuveličavate ili stvarno otvaraju? Ne, stvarno sam, pa video sam. Video sam da to rade. Imate na ovim društvenim mrežama, možete da pogledate i to je stvarno vulgarizacija jedne funkcije. Ako nemate ništa pametnije, ja kad bi u svom poslu tako se ponašao, pa ja bi svaki dan bio na televiziji i mogao bi da prikazujem da, ne znam, otvorili ne znam koliko kilometara vodovoda, koliko kanalizacione mreže, koliko putne mreže, koliko objekata. Znači, mi se bavimo ozbiljnim poslovima i samo navedem primjer gondole ili postrojenja za preradu otpadnih voda ili sad kupovinu hale na Zlatiboru. To su vekovni projekti koji su nas sačekali u jednoj godini. Ali mi to smatramo da je naš posao i ne predstavljamo to kao neki poseban uspeh. Znači, to je naš posao, naša obaveza. Možda bi nama lakše bilo da taj novac koji se slije od građana, da ga negde kamatimo u bankama i da od toga imamo procente negde na inostranim računima. Mi sve ono što zaradimo, mi ponovo stavljamo u opticaj, ponovo vraćamo građanima, znači tako da investiramo i uvek taj novac koji se slije kod nas nikad nije na računu, nikad nije u banci, nego je u investicijama. Znači negde je najpametnije ako vi taj novac oplodite kroz investiciju i to je jedan ovako prosta ekonomska računica gde svaki seljak, svaki domaćin srpski može to da vam kaže i može to da ispriča i može da primeni na državu. Jasno. Začnemo gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Pozdrav iz
Kovina, pozdrav vama i vašem gostu. Hvala. Prvo je jedna molba vama, Tamara. Kažite. Da li možete ili gospodin Samatović ili neko od budućih gostiju da uradi analizu koliko ima narodni, to nisu narodni, to su stranački poslanici, koliko ima od 2000. godine koji su veći, gledamo stalno, ista lica, isto sve. Zato nam je situacija ovaka. Da li može jedna analiza da se uradi koliko ih je? Evo, gospodin Samatović, ja mislim da je on treći put već biran. Kad bi nama narodu dozvolili da biramo ljude koji se, pogotovo u malim mestima, mi se svi znamo, izaberemo pravog čoveka, ko što je gospodin, koji će da vodi računa o građanima, a ne o stranci koju predstavlja, pa ne sme da bekne tamo u Skupštini. Dobro. Evo, to je konkretno pitanje. Ja pozdravam Samatovića, da kamo sreće da imamo toliko tako, da i svi mi na lokalu, da možemo sutra kad ga pogledamo, pa nešto obeća, pa ne sve se pojavi bre. A samo ću vam primjer dati. Kad je Vuk Drašković se kandidovao za predsjednika Republike, u svojoj mesti da je rođen, od 11 kandidata bio je zadnji. Pa dobro, i to nešto govori. Hvala što ste javili. U prilog ovome zašto se savez i zalaže da se promeni izborni zakon. Ovaj Dontov izborni zakon govara samo diktatorskim režimima koji zloupotrebljavaju na ovaj način narodnu volju. Evo, ovde se pokazalo na svim ovim izborima sada lokalnim kako možete uz pomoć tog Dontovog sistema da stavite. Ovde je bio slučaj u Lučanima predsjednika Vučića, a vi ne vidite ko stoji tamo, ko su ljudi koji bi vodili tu opštinu. Tako da stoji na onim svim ili onim predizbornim plakatima, sloganima Aleksandar Vučić i građani glasaju. Kad ih pitate na lokalu za ove njihove, pa kaže nikad u životu za njih ne bi glasao. Ali eto, podržavam Vučića, on se bori za ovu državu jer marketing to napravi sve. I dodatno im ovaj Dontov sistem za one koji ne pređu cenzus doda još neki procenat glasova i vidite šta se dešava u Skupštini. Bitno je da se prikačite samo na stranku koja će da pređe cenzus i više vas ništa drugo ne interesuje. Tako da, a kada bi se promenio izborni zakon, pa kada bi glasali za poslanike strane Marijan Rističević ili onaj tamo Martinović, neka izađu svojim imenom i prezimenom, ja mislim da ga iz kuće ne bi glasali, a kamoli građani koje treba da predstavljaju. Tako da, eto, to je nešto što ovaj izborni sistem je omogućio i sigurno će ostati do onog momenta dok se ili opozicija ne izbori ili dok međunarodna zajednica ne nametne ovaj sistem većinski gde se bira čovek. Vi znate za koga glasate, ja moram da kažem to jer mi ponekad osporavaju ovi politički protivnici i pričaju da mi nešto ucenjujemo ili da naši građani glasaju pod pritiskom. Oni glasaju za nas dole. Mi napravimo odborničku listu i tačno svaka mesna zajednica zna koji odbornik predstavlja tu mesnu zajednicu i ko će biti odbornik ispred Zdrave Srbije. I oni znaju ili glasaju ili ne glasaju. Neće da glasaju za loše kandidata. Možete im nuditi Srpsku naprednu stranku ili Aleksandra Vučića koliko hoćete. Jer mi na taj način prevedemo ovaj većinski, proporcionalni sistem na većinski. To može da se uradi u svakoj lokalnoj samoupravi. Stavite nosioca liste, kažete, ako glasate za ovu političku partiju, Milan Stamatović će vam biti predsjednik opštine. Odbornici će biti iz tog sela, taj i taj čovjek i oni tačno znaju. I zato mi dobijamo tako izbore. A oni pokušavaju kod nas da to prikriju Aleksandrom Vučićem i videli ste kako je prošao u Čajetini. Znači, katastrofalno. Da, pa rezultati su ti koji pobeđuju, zar ne? Naravno, rezultati, tako je. A vi se krijete u Srbiji iza nekih možda rezultata medijskih Aleksandra Vučića koji su prikazani u medijima i njegovi napori i njegov taj rad i trud, a ostali ovamo što su negde u institucijama koje treba da sprovedu te možda ideje koje on propagira i priča, ali nema tim ljudi koji to može da sprovede.
Imate kriminalce koji su samo se zakačili na Srpsku naprednu stranku zbog ulaska ili u lokalni ili republički parlament ili državne institucije. Njima zbog toga treba partija. To je bio slučaj sa DSS-om. Prvo počnemo od SPS-a. To je bio slučaj sa DSS-om i DS-om i sada sa Srpskom naprednom strankom. Sve ono što nije valjalo okačilo se oko Srpske napredne stranke i oko Aleksandra Vučića. Ja kažem, kada budu oni shvatili da ova stranka gubi podršku, ja kažem, ne bio mu u koži i ne želeo nikome da to preživljava, a šta će on preživjeti od onih ljudi koji su mu najbliži? Sada oni koji najbliži koji su se debelo okoristili o tu funkciju ili oko te političke partije i prvi će oni da prođu. Pa uzmijete, evo, kažemo, Zoranu Mihajlović, ona mi je stalno onako negde tema. Nije samo vama, svima je. Pošto me stalno proziva i stalno nešto iznosi neke neistine. Ali pogledajte, zar nije bila uz Labusa? Da li ona sada priča o nekoj vlasti, oni prethodni su krivi? Pa gde je to ona bila? Znači, gde je to bilo pola SPS-a, znači, da li su oni podržavali i sadašnji ljudi iz DSS-a, iz DS-a, pa Siniša Mali, Goran Vesić, Perjanice bili i upropastili Demokratsku stranku. Pa Demokratska stranka nije propala zbog Borisa Tadića ili nije DSS propao zbog Vojislava Koštunice, nego propao zbog Milenka Jovanova i ovih ljudi koji su prešli sada u SNS. Znači, isto tako i Demokratska stranka je propala zbog Gorana Vesića i Siniše Malog i tako tih nekih ljudi koji su se okoristili o političku partiju. Kada ljudi shvate jednom da ne treba da glasaju za te političke lidere koji ne mogu da se razračunaju sa korupcijom i kriminalom, jer oni su ti koji će da spreče donošenje zakona o poreklu, o ispitivanju porekla imovine. Znači, oni će ljudi da to spreče, jer oni će prvi da dođu na udar. Objasni Goran Vesić kako se obogatio Siniša Mali, kako se obogatili, ili mnogo njih koji su se obogatili, ili Zorana Mihajlović i ta ekipa, mnogo iz Ministarstva građevine i urbanizma ili Republičkog geodetskog zavoda. Znači, to su institucije, to je rak rana. Znači, to je tempirana bomba države Srbije. Znači, to mora da se razreši, ja sam to stalno govorio, zakon o ispitivanju porekla imovine mora da se donese i taj zakon će sigurno biti kad Milan Stamatović bude deo vlasti, znači ili na vlasti. Taj zakon će sigurno biti ta donet, jer ja nemam putera na glavi i zalažem se i stalno to na lokalnoj samoupravi, ali ovo što vam govorimo i gledalcima, da im bude potpuno jasno, znači sve se to završava u Ministarstvu građevine i završava se u Republičkom geodetskom zavodu. Znači, najveća korupcija je na nekretninama. Znači, sve ono prljavog novca što se stekne, opere se na nekretninama. Da li je Ministarstvo unutrašnjih poslova sposobno da to iznese? Veoma teško. Znači, to može nositi. Ali ovaj zakon bi to potpuno rešio. Znači, svi bi mi morali da dođemo, da se javimo tamo u neku službu, da treba i da donesemo dokaz kako smo stekli. Znači, sve ovo što na sebi ja danas imam, ili bilo šta, ili u kući i oko kuće, da dođemo, da donesemo i da kažemo, znate šta, evo ja sam to tako stekao, to sam kupio. Ovdje imaju ljudi milijarde evra, imaju jahte, lokale, znači po stotine lokala imaju sada stanove, znači u ovom nelegalnoj toj gradnji o kojoj Zorana priča, pa najkoruptivniji je zakon o ovaj ozakonjenju. Znači, ona je inspirator toga. Znači, to ministarstvo je inspirator toga. A to pokriva sve Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. I to su sve političke partije pokrivale. Znači, tu mora da se uvede red i tačno bi tada došli do saznanja ko se obogatio zbog politike i da taj novac vrate. Znači, ono bi realno bilo, dostojanstveno, pošteno bi bilo da se taj novac vrati i ono što su izneli iz države mora se vrati ovim građanima, da vidite kako bi Srbija procvetala. Sve investicije bi se uradile, pa svi pružni prelazi bi
i pruge bi bile zanovljene, autoputevi urađeni, znači ti prelazi obezbeđeni, tako da ne pričamo sada, kaže, a to nisu radili oni prethodni. Ja navodim primjer zašto to nije urađeno, a isti su ljudi ostajali na vlasti. Da, to je ono što je pričao gledalac koji se javio, da se napravi jedna analiza koja je od 90-ih do dana današnjeg. Pa uzmijete u onoj skupštini, pogledajte Marijana Rističevića kako se sprda sa ovim narodom i sa Srpskom skupštinom, znači to je bruka i sramota. Ja evo kažem, poručim Aleksandru Vučiću da sam na njegovom mestu, pa ja bih ih izbacio, znači, dekretom. Da nikad više izabranio bih, da se više nikad ne pojave u onom srpskom parlamentu. U najvrednijoj, najvažnijoj jednoj instituciji u vladi neki ljudi da se uopšte ne pojave. A vi vidite na koji način oni vulgarizuju, pocenjuju skupštinu, kako se odnose prema opoziciji. Nebitno je sad taj odnos prema opoziciji. Onaj način govora, kako oni razgovaraju, kako pričaju, znači kako diskredituju pojedine ljude. Vi možete da izađete i da kažete, evo to imamo saznanja, da predate to tamo gde treba, ali ne možete vi bilo ko, sa bilo koje funkcije, pozicije, da nekoga okrivi. To može samo pravosnažna presuda. Znači, ne možete da pričate kao, evo, opet se vraća na Zoranu Mihajlović, koja je automatski izašla i kaže da nije kriva železnica. Kako znate? Naravno da je kriva železnica zato što nema pružni prelaz. Da ima pružni prelaz, ne bi se to desilo. Možda je se desilo ovam, sad mi možemo pričamo o tome, ali to istraga da pokaže da je imao pružni prelaz, možda se desi da pozli vozaču baš na tom delu i šta da se desi ta nesreća. A da je imao pružni prelaz, on ne bi mogao da dođe tamo pa da mu pozli. Ali ako vi medijima i s pozicije sile hoćete tako nešto da prikažete, onda to ne ide u dobrom pravcu. Jer ja kažem, ova politika, ove vlasti ne ide u dobrom pravcu. Jesu li oni svesni toga? Pa oni ljudi koji su u korupciji i kriminalu jesu. Imate sad jednu ekipu ljudi koji su iz ideala, sigurno se učlanili u tu partiju i misle da je to tako. Pošteni ljudi misle da je to sve tako. Ne mogu da shvate da, na primjer, premijer ne govori istinu, da predsjednik ne govori istinu, da pogotovo potpredsjednici, ministri da ne govore istinu koju je lako utvrditi. Znači, lako utvrditi, lako prezentovati, uporediti. Kažemo, evo, mi sad možemo pričati, ova stolica prazna, da sedi tamo Zorana Mihajlović, pa da ukrstimo argumente, ili bilo ko od njih, ili Martinović i ovi ljudi koji me prozivaju u Skupštini, a ja ne sedim tamo i ne mogu da im pružim odgovor i ne mogu da se suprotstavim. Eto, to su junaci, neki koji negde s pozicije sile i u grupi, u čoporu mogu da pričaju sve i svašta, ali ovamo kad izađu jedan na jedan... A šta im vi to toliko smetate? Sada napadaju oni sve, niste vi jedini koji ste na meti, ali nekako sve češće upravo određeni ljudi na vas. Je li imate neko objašnjenje zašto to? Pa vidite, ovo što je naš gledalac rekao, Zlatibor je svetsko turističko mesto, mi smo od jednog potpuno uništenog, devastiranog mesta kao i ova druga mesta po Srbiji što su bila, pogotovo u malom mestu gde stane život, gde stane sve sa 16.000 stanovnika, brdsko-planinsko područje i gde ljudi počinju masovno da se oseljavaju. I vi ste to zaustavili i napravili ste jednu profitabilnu lokalnu samoupravu koja nije na teret građanima, nije na teret državi, već sama funkcioniše i tamo je uložen ogroman privatni kapital. To nije politički projekat. I sada kada se tamo dešava nešto pozitivno, oni bi hteli to da pripišu sebi. Da kažu kako mi to nismo znali da uradimo, mi smo se bavili korupcijom, kriminalom, nekom politikom, ali kad oni sada dođu na vlast, to će da procveta. Oni nama ne trebaju. Zlatibor je napravio, nije još dostigao svoj maksimum, mi još imamo nekih projekata koje treba da dovršimo, ali rekao sam da mi u jednoj godini imamo tri vekovna projekta. Koja su, znači, ozbiljni projekti za državu. Znači, mi ih radimo u jednoj godini i idemo dalje. Znači, eto, to je njima problem, zato oni hoće da prikažu da mi iz opozicije nismo dobri, da ne znamo da radimo, a da samo onaj koji je član Srpske napredne stranke to zna dobro da radi i da je dobar i da je poštena, po defoltu nekom, mi iz opozicije smo, eto, zli, ružni, nikakvi, korumpirani, kriminalci, znači sve te epitete koje nam oni kače,
to ne može da se prikači na mene. Meni to sigurno još daje i veći motiv da se borim i da radim, zato što znam da sam u pravu. Čim su se okrenuli i čim su na taj način krenuli da diskredituju nekoga ko radi pošteno svoj posao. Znači da dobro radite svoj posao čim vas kritikuje. Samo da pitam kolegu, ja sam dobro vidjela li imamo uključenje ili nemamo? Ne, aha, dobro, još minut imamo do kraja našeg današnjeg razgovora. U 2019. godini nas, sudeći po ovome što se dešava sada, očekuju ti vanredni parlamentarni izbori. Jer opozicija spremna? Opozicija jeste spremna, ali rekao sam pod ovakvim uslovima, mislim da je suludo izlaziti na izbore, to je čist mazohizam, znači tako da se mora istrajati na tome. Nadam se da će ovi protesti upravo to iznedriti, a ne daj Bože nešto drugo. Ja stvarno bio srećan čovjek kad bi video da jednom aktuelna vlast prihvati ono što se nudi i što je realno svugde u svetu. To je normalno svugde u svetu da vi imate znači fair demokratske izbore, kontrolu, imate medije, da vas niko ne šikanira, da vas niko ne prebija, da vas niko ne naziva kriminalcima. Znači to garantuje da vi možete u nekom periodu da uđete u jedan miran period funkcionisanja. Na silu nema šanse da se može nešto pozitivno desiti. Jasno. Hvala gospodine Stamatoviću na izdvojenom vremenu. Ovo je verovatno posljednji put u 2018. godini da se vidimo, ali eto, napravili smo neki rezime godine koje je za nama i nadamo se nekom boljem vremenu u 2019. godini. Hvala i vama i ja da iskoristim da čestitam i božićne i novogodišnje praznike svim Srbima, tako uz dobar ambijent, puno sreće i zdravlja i uspeha na svakom planu. Hvala vam. Hvala vama, poštovani gledalci, na izdvojenom vremenu. Vidimo se sutra od 10 časova na našoj Balkan televiziji. Doviđenja i prijatno.